Na nedavno održanom sajmu građevinarstva u Beogradu, pored mnogobrojnih poznatih firmi, svoju ponudu je predstavila i firma GP Nova Energija iz Negotina. Kako je istakao Goran Guranović, direktor i vlasnik pomenute firme, pored toplotnih pumpi koje su proizvod broj 1, GP Nova Energija ima i nekoliko noviteta kada su u pitanju zidno i podno grejanje. Pored naših toplotnih pumpi imamo par noviteta što se tiče podnog zidnog grejanja, gde se razlikujemo od drugih, kako ovde možda se vidi, podno grejanje ima ovde malo prostora, gde može ovaj betonska košuljica da obuhvata celo cev i tu je bolja efikasnost. Pored ovog, novitet je zidno grejanje, znači gde je ovde pleh, gde može direktno da ide gips ploča ili knauf, gde se ovde ovaj montira ploča. Onda još jedan novitet, to je ugradnja naknatog podnog grejanja gde je razmak samo 17 mm. Dakle, postavlja se podno grejanje i dole se iseče samo vrata. Tu je 17 mm i da li se stavlja parket ili pločice, znači na ovo, možda se montira bilo šta. I na kraju imamo podno suvo grejanje gde na ovo, znači na ovaj detalj tu, ide ili parket, ili pločica, ili laminat. Posetioci sajma su, kako Guranović ističe, mogli saznati sve o novinama koje su ovom prilikom predstavljene, ali su ih, kako kaže, najviše zanimale toplotne pumpe. Pa najviše se, znači, se ovaj klijentela raspita za toplotne pumpe, kao i za ovaj sistem tu. I što nas ovaj razlikuje od drugih, mi dajemo na podno grejanje doživotnu garanciju. Kako vidite, ovaj sistem tu ide, znači toplotna pumpa ide u buffer, u akumulator toplote, kao što ide ova peć ovde na drva, to je ovaj pirolitni kotao. Mi smo generalni uvoznik Atmosa iz Češke i dakle temperatura se dobija za kuću ili za objekat direktno iz buffera. Firma GP Nova Energija nalazi se u Negotinu, a prema informacijama koje stižu od zadovoljnih mušterija, potrošnja energije je duplo manja od kada koriste toplotne pumpe koje ugrađuje ova firma.